Izdopevanje. Dobrodošli, hvala puno što ste sa nama danas. Nadam se da vam je tema interesantna. Moje ime je Branko, radim u sektoru ljudskih resursa u kompaniji InfoStud i već evo, skoro 3 godine aktivno radim na zapošljavanju. Neki su odavde već bili kod mene na intervjuisanju, tako da već znaju kako taj proces negdje izgleda. Mi danas, da, pred mene je koleginica Olja, koja također radi u sektoru ljudskih resursa. On je master psiholog, radi također selekcije, radi i deo razvoja, tako da ćemo danas nas dvoje pokušati da vam približimo nekako ovu temu. Možemo onda nastaviti. Kako je Branko i lijepo vas uveo u ovu temu, ići ćemo od početka, od kako doći do prvog posla, recimo kako taj proces negdje izgleda u većini slučajeva. Da li, kako sad ako možete podeliti ovako malo za početak, na kom ste vi mjestu na tom putu, da li ste već bili na nekim poslovima, još uvijek tražite, bili na intervjuima, niste bili nikada, tek krećete u to, a toko možete da podelite sa nama. Ja sam bila već na par intervjua. Neki su bili online, neki su bili ovako lično. Ali nedavno sam čula iskustvo drugara koji imao psihološku selekciju, ali psihološki neki tako intervju. To mi je uopšte ono, nepoznato nešto, tako da hvala više da čujemo o tome. Super. Imaš neko da podeli svoje iskustvo? Ja sam danas bio na razgovoru i pitali su neka pitanja koje nekad i očekujete, nekad i ne očekujete. Pa, valjda će saznaću danas više šta sam tada odgovorim, kako sam tada odgovorim. A kad si rekao pitanje koje ne očekujete, na šta misliš konkretno? Pa, mislim, da li se nekada vas zdravo ili na neke... Nešto što nije usko vezano za posao? Pa, da. Još neko podati? Ja radim u struci, radila sam svašta i prehvaljujem koja sam bila i da sam neko. Tako da nije možda baš prvi posao. Ali dobro, bit će korisno, nadam se. Dobro. Hvala vam na iskustvima. Ovo jeste priča o tome kako taj put negdje izgleda i neki savjeti za vas kako da kroz to prođete, da budete aktivni u traženju posla i kako da prođete kroz taj posao, kroz taj proces, što je moguće manje da bude stresno. Ali opet ne možemo da garantujemo da će u svim kompanijama ovako izgledati. Ovo su neki naši savjeti za vas. Sad, da pitanja kod drugih poslodavaca ne možemo da garantujemo. Ovo je samo ukratko malo ko smo mi, čime se bavimo. Branko je napomenuo da smo mi iz InfoStuda. Ovo su neki od naših sajtova, mislim svi naši sajtovi. InfoStud posluje u oblastima obrazovanja, automobilizma, osiguranja, nekretnina. Tako da su ovo naši sajtovi i svo poslovanje online, znači preko interneta. Tako da, malo samo uvoda. O čemu ćemo pričati danas? Podelili smo u tri dela. Prvi deo se odnosi gdje sve mogu da tražim posao, znači odakle da krenete u suštini, gdje se to nalaze oglasi za posao, da tako kažem. Kako da napišem biografiju i šta kada me pozovu na razgovor. Gdje sve mogu da tražim posao? Kako ste vi tražili posao do sada? Pa na internetu. Dobro. Na nekim sajtovima za oglašavanje. Sajtovima, novinama. Dobro. Drugačijih iskustva ima svi na internetu? Pa preporuke od prijatelja sa nekim pozitivnim iskustvima, isto online. Obaveštenja preko e-maila. To jesu neki ustaljeni, naravno, načini za traženje posla i dobri. Ovo su neki što smo mi popisali. Portali za oglašavanje, naravno to ste već svi rekli.
Voleo bih tu da radim, tako smo nazvali taj deo. Znači, to je vaš istraživački deo, da identifikujete kompanije gde biste voleli da radite, o kompanije koje posluju u sferi vašeg interesovanja, koje negde imaju kulturu koja je vama bliska, i da se sami javljate poslodavcima, da kontaktirate na njihove mailove koje ostave, upitnike, da pronađete osobe koje su zadužene za zapošljavanje, kako biste, znači, proaktivno delovali ukoliko trenutno nema oglašenih pozicija koje su vama interesantne. Poslodavci koji vode računa o svojim kandidatima sigurno će uzeti to u obzir, odgovoriti vam. Ako nemaju sad u momentu neku poziciju za vas, uzet će vas u obzir za kasnije, tako da to nikad nije uzalud. Treba da uvrstite i taj deo, tu opciju za traženje posla. Razglasiti prijateljima. Ovo je jako važna stavka, u smislu kada vi počnete da tražite posao aktivno, da razglasite svima koje poznajete da vi sada tražite posao i kakav posao tražite, pogotovo ako imate već neke prijatelje koji rade u nekim kompanijama, da možete da oni budu, kada se pojavi neka pozicija koju oni znaju ili su čuli, da mogu da vas obaveste o tome, ako ta pozicija možda nije objavljena ili, ne znam, tražit će po preporuci, tako da vaši prijatelji znaju da vi naravni par meseci aktivno tražite posao. To je jako važna stavka, da obavestite ljude da tražite posao, pogotovo, znači, da bi mogli da vas imaju na umu kada se pojave neke pozicije koje neće možda biti, koje će ići preko preporuke. Ko od vas uradio? Da. To. Razglasio prijateljima da traži posao. Je neko to uradio? Da. Jesi? Okay. Još neko? Mislim da vam je to jako važna stavka. Sajmovi, otvorena vrata, naravno to već pretpostavljam da i sami znate, da pratite otvorena vrata, sajmove da pratite svakako, ali otvorena vrata kod kompanija, da pratite, to ima na njihovim stranicama, uglavnom obaveštenja, i oni otvaraju svoja vrata bukvalno, da možete doći vidjeti njihove kancelarije, uvijek ima neka prezentacija o tome šta oni rade, kako rade, na koji način. To vam je topla preporuka u smislu da upoznajete kompanije koje postoje u vašem okruženju i da negde uđete u kontakt već sa njima. Sajmovi takođe, u smislu da se isto upoznajete sa kompanijama, uvek na sajmovima budu štandovi sa predstavnicima kompanija, da ostavite svoj CV, ali ujedno i da stupite u kontakt sa ljudima koji rade u toj kompaniji, koji, ne znam, verovatno su to ljudi iz ljudskih resursa u većini slučajeva, kako biste se predstavili, raspitali se šta oni rade, ostavili svoje kontakte i negde već ostvarili taj kontakt sa ljudima sa kojima ćete možda ići na razgovor za mesec, dva, tri, kad god. I to je dosta važno, zato što kada govorimo o sajmovima, nekim događajima, sajmovima za zapošljavanje, važno je zato što mi kao HR-ovi, kad radimo takve neke sajmove, kad idemo, mi uvek idemo sa ciljem, ne idemo mi tamo, eto, da bismo dali neke samo pare i potrošili tamo neko vreme, da su pili kafu, ne. Mi, bukvalno, HR-ovi dobijemo instrukciju, zanima nas nekoliko profila koji su nam važni za kompaniju, koje će nam trebati, koje nam trebaju sada ili će nam trebati u budućnosti, i to je sjajno. Tada mi idemo sa ciljem da upoznamo kandidate koji želimo da upoznamo i kandidati da upoznaju nas. Tako da, često imamo taj utisak kao dođemo tamo na štand, pa kao šta će tamo, ništa, ne. Mi imamo cilj da vas upoznamo sve koji nemate posla, koji hoćete da se zaposle. Samim tim, i ta vrata su, i da kažem, negde s aspekta strategije otvorena. Neke obaveze, to je naša radna aktivnost. Tako da je to idealno mesto da se nekako spojimo. Mislim da se to uvijek zaboravlja, da mi zapravo dođemo da se upoznajemo sa tim ljudima i volimo što više ljudi da nam dođu i da se upoznaju. Slobodno se da pre tih sajmova ili otvorenih vrata spremite napred koje kompanije će tamo biti prisutne. Pripremite šta vas interesuje u toj kompaniji, nema što da saznate sa interneta i društvenih mreža. I interesujete se za sebe i predstavljate sebe u tim situacijama kao zainteresovane ljude za ovu i ovu vrstu poslova. Studentske organizacije, portali i Facebook grupe, ovo je sad više usmereno za studente, da dok studirate ili završavate studije, da se već počnete
profilisati ili tražiti sebe, makar da saznate šta ne volite da radite, ako ništa drugo, da se pridružite studentskim organizacijama, pratite šta oni rade, pratite dešavanja na Facebooku itd. Jer vrlo često kompanije za neke honorarne ili ulazne pozicije ili za prakse upravo kontaktiraju studentske organizacije za preporuku nekih studenta koji su aktivni članovi, koji su pokazali određene veštine. Tako da, to je isto jako važna stavka. Često možete u studentskim organizacijama, imam to iskustvo, biti u dodiru sa samim kompanijama. Sjećam se kad sam ja studirao, kako da je bilo pre 100 godina, ja sam bukvalno, kako sam organizao sve te događaje, bio u dogovorima, pregovorima sa direktorima marketinga, direktorima HR-a. Obično je to, čak bude i dosta HR-ova, jer se negdje mi bavimo tim stvarima. Sada ne pominjem kompanije sa kojima sam razgovarao, ali bukvalno oni mene lično upoznaju i vide zapravo kako ja radim, jer mi tu treba da ispoštujemo, da ja ne predstavim taj neki projekat. Znači, pokazujem više neke veštine, predstavim projekat, da ispoštujem dogovor koji smo napravili, da ispoštujem neke rokove, da oni osete kako ja komuniciram sa njima i da li govorim o kulturi ili ne. Tako da oni već mogu negde i da hantuju nas koji se bavimo nekim studentskim angažovanjem i posle, samo kada im potrebna ta osoba, pozovuje na intervjuje ili završe već poziciju bez intervjua. Tako da je to onako posebno važno, a posebno bi se osnovno na asocijaciji organizacijske budemo pričali o intervjuima, kako drugačije, ne drugačije gledamo, gledamo na sve kandidate isto, ali kako se ponaša jedan kandidat koji je bio negde angažovan dodatno i kandidat koji se nije dodatno angažovan, tako da sad neću da Da. U suštini, da, nije toliko možda i važno te studentske organizacije da budu usko sad povezane sa vašim interesovanjima, bilo bi strava kad biste pronašli takvu organizaciju, ali možete mnogo da dobijete i u organizacijama koje nisu baš usko povezane sa vašim interesovanjima, u smislu komunikacije, što je Branko pričao, sklapanja odnosa, dogovaranja, podele posla, organizovanja, planiranja, tako da topla preporuka oni koji su još na faksu da se priključe nekim od organizacijama. I na kraju smo stavili Nacionalnu službu za zapošljavanje kao javnu ustanovu koja se time bavi. Možete pokušati. Treba pokušati sve. Kako da napišem biografiju? Mi smo ovdje stavili, sad ne znam koliko se vidi, stavili smo dva primjera biografije, osoba je naravno izmišljena. Jedna je, da kažemo, dobra, a druga manje dobra. Da li vidite razliku, da li može neko da mi kaže koja je dobra, koja je manje dobra? Estetski je lepša i možda detaljnija. Koja? Sa desne strane je dobra. A što se tiče sadržaja? Desna strana imamo više sadržaja, a od leve. Mm-hmm. I lepše se, lakše se čita. Mm-hmm. Još nešto? Tačno podatak po mesecima je složeno kronološki. Mm-hmm. Imaš neko zapaženje? Ovo da je u biografiji mi ne potrebuje. Da, podatke. Da. Upravo tako, lijepo ste primijetili te stvari. U principu da, druga biografija, mislim desna biografija je bolja. U smislu zato što ima jasnije, kao što ste sami primijetili, lakše za čitanje. Kod obrazovanja nisu navedeni baš sve prethodne završene škole, zato što ako je neko došao do master studija, podrazumijevamo da je završio osnovnu školu, ne moramo je navoditi. I piše također pišu godine kada je, tako da je to u redu i ima dosta dovoljna informacija za poziciju koja se raspisuje. Kod radnog iskustva ima opisano pozicija koja je posljednja, jel, i druga pozicija prije toga, druge dve. Ono što je ovdje dobro, što je razloženo, ova posljednja pozicija je razložena na stavke šta je ta osoba radila na tom poslu. Vidimo da u ovoj prethodnoj biografiji
samo je napisano 2 mjeseca, nemamo ni godinu, nije napisano ni šta se radilo na tim poslovima. Jako je važno kada konkurišete da ako imate prethodnog nekog iskustva, pritom ne mislim na neko formalno iskustvo, važno je i neformalno i to i studentske organizacije, bilo koji poslovi koje ste radili, razložite šta ste radili na tim pozicijama, na onim poslovima koji su relevantni za tu poziciju. Ako recimo konkurišete za za šta najčešće konkurišete, ne znam iz koje ste fakulteta. Koji posao tražite? PHP developera. Dobro, ti? Trenutno grafički dizajner. Grafički dizajner. E, onda razložiš one pozicije gde si imala dodira sa grafičkim dizajnom. Ako si negde radila neku praksu ili si nešto u studentskim organizacijama radila na grafičkom dizajnu, na tim pozicijama razložiš stavke koje su relevantne za tu poziciju, isto tako i za druge PHP programe. Razložiš znači relevantno tvoje iskustvo, ali kada kažem iskustvo, stvarno stavite to što ste radili. Ako niste radili ništa, ni neformalno, ok, niste ništa, nemam iskustva, ali onda pronađete u svojim nekim hobijima, u nečemu pronađite nešto relevantno za tu poziciju. Vidimo i ovdje dole, u ostalima, ovdje u ovoj prvoj biografiji je osoba navela da je timski igrač, okrenuta ka rezultatima i komunikativna. To mogu da napišu svi, da li je tako kod nekih jeste, kod nekih nije. Ali ova druga osoba je navela kroz šta mi možemo da zaključimo da li je ona timski, da li je otvoreno komunikativno u smislu, da li traži neke nove stvari za sebe, znači da je učestvovala na konferencijama, išla je, igrala, bavila se sportom, bila je član učeničke delegacije, tako da možemo da vidimo da je ova osoba bila negdje već proaktivna u svojim učeničkim i studentskim danima, tako da je vjerovatno već ima nekog iskustva u komunikaciji sa nepoznatim ljudima, u deljenju obaveza, aktivnosti itd., što opet ne garantuje da je to tako, ali možemo da steknemo utisak. Da iz ovoga ne možemo da zaključimo ništa, ni prosto nema dovoljno informacija. Tako da kada pišete biografiju, razmišljajte o tome šta ste sve radili u svom životu. Bez obzira što nemate iskustva formalno, niste nigde radili, nešto ste radili, bavili ste se nekim aktivnostima, išli ste neki sport, išli ste na neka takmičenja sigurno, išli ste, bili ste članovi nečega i putovali ste preko neta. Tako da pronađite nešto u vašem iskustvu životnom, što može biti relevantno za pozicije za koje se zapošljavate poslodavcima. I poslodavci kada traže osobu, raspišu konkurs za osobu bez iskustva, ne očekuju nekoga da sa 10 godina iskustva. Očekuju studenta, ali žele i kroz biografiju da vide čime se on sve negdje u životu bavio. Imate neka pitanja za ovaj deo? Ja bih samo da dodam kod ove dve biografije, dve stvari. Prva stvar vezano za radno iskustvo. Kako to izgleda sa druge strane? Mi kada dobijemo biografije u prvom krugu, naravno čitamo sve biografije od početka do kraja. Ali naš bukvalno mindset je takav da mi one uslove i one opis radnih zaduženja koje smo stavili u oglas, tražimo te ključne reči u biografiji. Mi je hoćemo pročitati celu. Ali ćemo prvenstveno gledati, ok, aha, stavili smo tamo ekonomski fakultet boldovano, super. Znači, ono mi je jasno da je ekonomski fakultet. Ako tražimo u slučaju ovdje agenta za kontakt centar za infostud, na primjer, ja dobijem ovakvu biografiju, ja prvo vidim da je boldovano call center agent. Znači, automatski znam da ta osoba radila tako nešto i da treba dodatno da se posvetim ovoj biografiji. Gledam koliko ključnih reči se poklapa sa onim što je stavljeno u uslovima na oglasu sa ovom biografijom, odnosno šta je on konkretno radio, da li se tu pominje inbound, outbound, da li se pominje rešavanje nekih prigovora, žalbi, zahteva i sl. To su ključne reči koje mi gledamo kada prevedemo biografiju. Tako da je jako važno, jer vjerojatno to sigurno da znate, ali mi rijetko dobijemo takve biografije. Za sad smo naučili da se ovo bolduje, to je super. Ali kada imate neke ključne reči koje su vezane za uslove i zaduženja koje smo stavili u oglas, također njih nekako istaknite ili njih stavite bar prve ovdje, nekako da mi možemo odmah jasno da vidimo ok, ovaj kandidat je za nas ili je imao iskustvo već u toj oblasti. Druga stvar,
ono što je Olja lepo pomenula, veštine. To je najomiljeniji moj deo kad čitam biografije. To je timski igrač, lojalan, tolerantan, komunikativan, to je uvijek, svi se tako nešto hvalimo. I sve je to naravno lepo, ali budete pažljivi kod ovog dela. Anekdota koja se meni desila, isto sam to radio naravno kada sam dolazio u Infostud, i ja tako napišem kao lider, to uvijek lider, iako pojma nema šta je, tad nisam znao šta je liderstvo, komunikativan timski igrač, i dođe mi na intervju i naša, ne znam, to me pita da li je Brana ili je pitao neko iz HR-a, okej, daj mi primjer da se ti lider, daj mi jedan konkretan primjer iz tvoje prošlosti, da se ti pokazuje imaš liderske sposobnosti. Ja, ni da beknem, šta da kažem, kad nisam nikakve veze imao sa liderstvom, nisam vodio nikakav tim. Tako da, poruka jeste, okej je staviti veštine i ne treba dužiti sa ovim delom, ali ako staviti neko da je timski igrač, okej, ili dole negdje u ostalo, ili crticu u jednoj rečenici, timski igrač, crtica, radio sam mu na 5 projekata u određenoj studentskoj organizaciji koji su bili timovi. Okej, to i dalje nama nije dovoljno da mi poverimo da su ti kandidati timski igrači, mi ćemo to proveriti, ali ovo je vrlo, vrlo klizalo. Znači, ja kad vidim ovu biografiju, obično pitam ovdje okrenut ka rezultatima. Daj mi primjer situacije kada si pokazao da si orijentisan na rezultate, što si konkretno radio. I obično to baš ne, ili komunikativno, to mi isto omiljeno, zato što kad kaže neko da je komunikativno, šta to znači? Komunikacija ima toliko lica, toliko je široko da mi sad ne znamo šta to znači. Da li je dobar u davanju povratnih informacija ili u prihvatanju povratnih informacija, da li je dobar u izlaganju ili u nečem drugom, ili u stvaranju odnosa, tako. Tako da su ovo vrlo klizavo tlo, ako, i ne treba 10, znači, i to je nemoguće, da su vam sve veštine koje su, ovo su jako različite veštine, vrlo, vrlo različite veštine, nemoguće imate 10 veština u kojima ste podjednako dobri. Izdvojite 2-3, ako ste radili, sad se, dosta se referenciramo na studentske organizacije, ali čisto samo kao primjer, ako ste radili u studentskim organizacijama i radili ste dosta timski, i vidjeli ste stvarno da ste uspjeli da sklapate super saradnje sa timom, sve ste se lepo dogovarali, rješavali ste neke problematične situacije u timu, zajedno sa svojim učesnicima tima, onda stavite to. A ako ste imali više konflikata nego dobro rešili saradnja, onda ne morate možda staviti da ste vešti u pregovaranju ili komunikacijama, jer očigledno to nije vaša najjača strana. Znači, na tome još moramo da radimo. Tako da, eto, to je topla preporuka za sve oko biografije. Imate li pitanja? Ovo je dosta važno. Mislim, ovo je prvo, izvinjam se što opet ja se obacujem, ali to je jako, samo radim. Ovo je deo jako važan. Ja znam da se o ovome mnogo priča, ali ovo je prvi kontakt kandidata sa HR-om. Mi prvo vidimo ovo i onda... Ovo je splasirao na internetu. Ovo je lična karta, prosto, kandidata. Imate neki pitanja, nedumica, šire od ovo što smo pričali vezano za... Sad na internetu, ako ukucamo, želimo da napravimo CV pa da nađemo neki dobar primjer. Na raznim sajtovima ćemo naći za 5, za 10 dolara, 15, 20 se može kupiti neki lep template koji je šaren, koji izgleda atraktivno, svašta je naređeno, tu su neke skale, onako gdje korisnik sam sebi može da stavi, da zna 98% PHP-a, recimo. Dakle, stvari šta vi kao HR ljudi mislite o takvim raznim biografijama? Pa upravo sam ovdje na ovom sljedećem slajdu, pa ako ti je okej da prođem ovaj slajd, pa ako ne bude odgovora na pitanje, onda ću ti... Ja moram samo da kažem da ja te skale, ja se užasavam tih skala, to kad mi stavi od 1 do 5 onako tačkice i onda sad kao četvorka, PHP, kao četvorka, šta je petica, šta je četvorka, druga, u glavi kandidata ja pojma nemam. Tako da te skale izbjegavajte, koliko nisu neke skale kao što su, recimo za engleski, sad imam pripravljavajte A1, B1, C1, C2, C, kad su tu neke standardizovane skale, onda mi vrlo jasno možemo da znamo koji je to nivo. Ali ako vi prosto sami tako odlokajte, subjektivno mislite da ste četvorka, ne kažem ja da niste, ali tu nije neka merodavna skala koju mi možemo kažemo, aha, on sigurno zna PKP za četvorku, pa mislim, moramo sve jedno sve to provjeriti. Tako da te skale su baš klizove. Izvolite. Da li ima smisla postaviti linkove kada recimo GitHubu, Bitbucketu ili tako to? Obavezno. Obavezno, pogotovo... Na papiru. Izvinite? Na papiru, da.
na papiru. Pa linkuje se linkuješ na papiru. Linkuješ pa u PDF. Ali ne, šta ako šaljem recimo kao poštu, staru vodu. Ako šalješ poštu, kako da linkuješ? Pa ne znam, pitam ovako čisto. Da, ovaj, čudno mi je to sa poštom, ne znam kako ti to odgovorim. Sad, kako prekucat ćemo mi ako ću imaju pošte. Ako recimo negdje lično daje svoj CV da, da. Pa sad... na sajmu za poštavanje. Da. Ali ostaviš ti ovaj kod. Šta? QR kod da napravi. QR kod, ili to, da. Ili svoj nalog ostaviš pa neka... Username. Neka... Šta? Username. Da, pa username ostaviš pa, pa onda, ili nalog pa da mu budem da dođu na tvoj profil, ali projekte, pogotovo ako ste u developerskom svijetu, to je obavezno, mislim, to je prosto dodatak vaše lične karte i možemo tačno da vidimo na kojim projektima ste radili, to mi preporučujemo da se stavlja biografija. To je vaše iskustvo. Da, još neki pitanja oko biografije? Okay. Dobro, sad ćemo samo sumirati priču o biografiji, šta ide, šta nikako ne ide. Lični podaci, naravno i slika, uvek postoje debate oko slike, da li je stavljati, zašto je stavljati, da li poslodavci na osnovu slike prosuđuju koga će pozvati. Mogu slobodno da vam kažem da poslodavci koji oglase negde poziciju, znači oglašavanje pozicije košta, niko ne oglašava poziciju ako zna koga će primiti. Osim ovih što javnih ustanova što moraju da oglase, ali u principu kompanije velike ne zapošljavaju na osnovu slike, mislim njima treba čovjek koji ispunjava uslove i koji će u kratkom vremenskom roku da se osamostali i da radi posao. Tako da, toplo vam preporučujem da stavljate slike u smislu vaše prezentacije, lakše se i vizualno povezuju podaci sa slikom. U tome postoje čak istraživanja, znači kada vidite papir sa slikom i bez, da se podaci prosto asimiluju ili povezuju se podaci sa slikom i pamtljivi su mnogo bolje nego bez slike. Tako da, moja topla preporuka, niste u obavezi da je stavljate, ali topla preporuka da pronađete korektnu sliku koja vas predstavlja na adekvatan način i da je stavite. Iskustvo, različite vrste angažovanja, to sam malo prespominjala, ne posmatrajte samo formalna angažovanja da ste bili zaposleni, posmatrajte sve što ste radili do sada, što i što može donekle da utiče, što je vas provjelo kroz neko iskustvo, znači stekli ste, ako ste igrali, ne znam, u nekom timu neki sport ili ste učestvovali na nekim projektima, znači tu ste vi stekli neki nivo komunikacije, timske igre, podele zaduženja, uklapanja, tako da sve je to iskustvo i razmislite dobro kada sastavljate tu prvu biografiju šta ste sve u životu radili, jer sigurno jeste. Većina pomislim da nisam ništa radio, samo sam učio, ali radili ste sigurno neke korisne stvari, samo se prisjetite šta ste kroz te stvari naučili konkretno i to samo pretočite u papir, na papir. Obrazovanje, formalno i neformalno opet, znači pored formalnog obrazovanja, ako ste išli na neke kurseve, ako ste pohađali samostalno neke online kurseve, navedite, prosto sve je važno jer se tiče vas i donekle ako ste prošli neki online kurs, nešto ste na njemu naučili ako je kurs bio koristan. Tako da sve navedite. Lične karakteristike, to smo pričali o ovim veštinama. Da ne ponavljam, hobije također, razmislite neki od vaših hobija koji su vam onako dosta svojstveni, da se nađu u vašoj biografiji kao informacija dodatna o vama koja govori da imate i dodatne interesovanja, da volite da radite različite stvari, to je dosta važno ljudima, za ljude koji će raditi kasnije u kompaniji i uklapati se u timove. Šta nikako ne ide u biografiju? Neprimerene fotografije, to već svi znate. Štamparske greške, proverite, neće vas jedna štamparska greška izbaciti iz igre za intervju, ali prosto puno štamparskih grešaka i nešto sve izmešano, verovatno neće se moći doći do sadržaja, do informacije, onaj koji čita, neće moći da dođe do korisne informacije kao aha, nego ću morati 10 puta da prebacuje ovaj red odavde na ovaj gore, da sastavi rečenicu i da izmeša slova, tako da potrudite se da to izgleda
Sam da pitam, koliko inače šefovi kompanije čitaju CV-je? 5 do 10 sekundi, 20? Pa da, u principu to je neko, da, neko prosječno vreme za pregledanje biografije, za, u stvari, za identifikovanje ključnih reči koje su važne za uslove za tu poziciju, onda kasnije, ako je to ta biografija koja odgovara uslovima, onda naravno se ide u dublje čitanje, ali to prvo čitanje za traženje, znači uslova i ključnih reči traje, da. Tako da je važno da istaknete svoje ključne stvari na vidna, vidna mesta. Romani, znači nemojte pisati dugačke CV-eve po 3-4 strane, to prosto nije dobar CV u smislu da neće baš neće se čitati. Ako stigne 100 biografija sa po 10 strana, pretpostavljate da neće baš se pročitati svaka reč. I u 3-4 strane ne može lako da se dođe do ključnih informacija važnih za tu poziciju, tako da vodite tome računa. Jedna do dve strane maksimum. Ako imate materijala, oni koji rade 10 godina imaju materijala za mnogo više, ali je prosto važno izvući ključne stvari koje su važne za konkurs na koji se javljate. Ne morate se, ako imate neko ko ima 10 godina radnog iskustva, ne mora da navodi sve što je ikada u životu radio. Neistine, naravno da svi negde podležu tome da malo nakite svoj CV kako bi bolje prošli. Budite realni prema sebi. Ako i dobijete posao gde ste negde napisali da znate nešto da radite i nekako prošli i dobili posao za koji ne znate da radite, to će se otkriti jako brzo i bit ćete u nezgodnoj situaciji i izgubit ćete poverenje tima i osobe koja vas je zaposlila, tako da to nemojte da radite. Priznajte ono što ovo znam da radim, ovo ne znam da radim, procenjujem da bi ne znam za to toliko vremena mogao da naučim, ali u ovom trenutku ne znam. To je prosto fair. Nepotrebni podaci, kao što je neko od vas primetio u onoj prvoj biografiji, ne morate da navodite bračno stanje, da ste pušač, vojni rok, prosto to nisu relevantne stvari za većinu pozicija. Za neke pozicije, ne znam, vojni rok je možda važan, ali za većinu pozicija stvarno nije važan. I što se tiče ovog pitanja za te template, za ne znam, šarenilo, ove skale, moja lična preporuka i naša preporuka jeste da ne koristite baš puno te template u smislu da odlače pažnju sa suštine. Prosto ako tamo imam pomilu tih nekih grafikona, ne znam, crteža, uokvireno, izobličeno, odlači stvarno pažnju i nije poenta. Poenta je da istaknete sadržaj u prvi plan. Tako da vam ti templeti nisu neophodni. Osim jedino možda kod pozicija koje su dizajnerske, PR i slično, jer one su lična karta osobe koja bi se bavila tim poslovima. Tu možete malo da se poradite na dizajnu, ali opet ne preterujte. PR-ovi mogu da porade na propratnom pismu, da se predstave, da znaju, da prenesu informaciju i da napišu tekst koristan, zanimljiv, interesantan, ali ne preterujte, ne odlačite pažnju od suštine na vašem CV-u. Jer forma, zašto se igramo uopšte formom? Forma, džaba forma, ako mi ne znamo kako taj koji gleda taj CV gleda. Mi smo navikli da imamo ime i prezime, slika je obično sa 10 strane, lični podaci, obrazovanje, radno iskustvo i ostalo. Znači, to je neka standardna forma, može biti malo dosadna, može naravno da se malo poigra tu da se namesti, ne kažem da ne treba, ima su to biografije koje su drugačije, ali naša navika je, ok, znam kada otvaram CV dok mi loaduje tamo, znam da očekujem da će biti ime i prezime, lični podaci, obrazovanje, iskustvo i onda ostalo. To je nešto što mi očekujemo da vidimo. I vrlo onako jednostavno, konkretno, to je istaknuto što je važno i to je to nekako. Da. Osim kod dizajnera, šta je znači. Imam pitanje još? Odgovorili? Jeste. Kako da je napišem? Obrnuta kronologija. Sad su malo kod forme, ćemo već načeli temu, ali ćemo nastaviti kod forme. Obrnuta kronologija je jako važna.
da krenete od stvari koje ste poslednje uradili. Kad pišete obrazovanje, krenite od poslednje ustanove koju ste završili, poslednje kursa koje ste završili, jer su to nekako relevantne stvari, da ne krenete od osnovne škole, pa ovaj koji pregleda CV, onda gde je ono što me interesuje. Znači, poslednje relevantne stvari koje ste završili, kurs, fakultet i tako dalje. Isto kod radnih mesta na kojima ste radili ili organizacija gde ste učestvovali, isto obrnuta hronologija, jer je prosto važno negde u poslednje vreme čime ste se bavili, pre 5 godina nije toliko važno je, ali ok, važno nam je sad u čemu ste, u kojoj ste sferi i šta vam je sad interesantno, tako da uvek koristite obrnutu hronologiju kad navodite obrazovanje i kada navodite radno iskustvo. Uobičajeni stil fonta, ovo verujem da znate, znači nemoj da koristite zakrivljene krasnopise i tako dalje, jer to isto odlači pažnju i prosto suština se gubi. Čovjek mora puno da se udubi da bi iz nekog krasnopisa izvukao suštinu, tako da ne odlačite pažnju od suštine i od sadržaja CV-a. Isto tako font, nikako ne preveliki da biste popunili stranu ili bilo šta, bolje pola strane koja nosi informaciju nego popunjena cijela strana. Propratno pismo, u to često dobijamo pitanja da li da šaljemo propratno pismo. U suštini, ukoliko je navedeno u oglasu, uvek treba pratiti oglas na koji se javljate. Poslodavci uvek dosta jasno napišu šta je njima važno, uslovi, koja osoba da se javi i dole napišu neke preporuke, napomene, da li na engleskom, da li pratite, da li pošaljete biografiju propratno pismo. Pratite oglas. Ako u oglasu navedeno, onako jasno, pošaljite propratno pismo na biografiju, onda pošaljite, posvetite se tom propratnom pismu, da ne bude neko onako neautentično skinuto s interneta, isto komunikativa sam timski igrač fair, nego posvetite se, predstavite sebe u par rečenica. Ukoliko... Ima nekim oglasi da tražu čak i video sad po nešto nekom najnovijem. Da, pa to je dosta, ja sam viđala za isto dizajnerske neke marketing pozicije, PR, da se traži video, to je opet nova tekovina novih događaja i tehnologija, tako da to je isto ok, ako traži video, to je njihov način kako žele da vas upoznaju, tako da treba da pratite uputstva, jer ako nekome koji traži video, vi pošaljete pisanu biografiju, niste pratili uputstva koja su dali. Što je da nekim oglasima tako da traže video zajedno uz biografiju i CV? Onda tako. Onda tako. Ako su tražili biografiju i video, onda pratite uputstva koje su dali. Dosta je važno, ljudi se dosta onako pročitaju naslov pozicije, malo oglas i kao prijavljujem se na sve živo, negde će me zvati. To je isto ok, ali treba da prilagodite biografiju onim pozicijama koje šaljete. Ako šaljete na onako dosta različitih oblasti, ne znam, računovodstvo, administracija, marketing, sve te oblasti pokušavate da se zaposlite, ne možete poslati istu biografiju na marketing i na računovodstvo. Prosto različite veštine su neophodne i različite stvari su tu važne, tako da istaknite za svaku poziciju ono što je relevantno za tu poziciju. Nemojte slati identičan CV na sve pozicije. Sada vas pitam, i stalno treba da se ažurira CV sa svim ovim novim iskustvima i sve da se napravite. Napravite jedan CV, već na faksu počnite da pravite CV i svaki put kad završite, to je moja preporuka, svaki put završite novi kurs, samo updateujete. Jer iako ne tražite posao, updateujete CV da ga imate spreman za kad vam bude trebalo, jer recimo može proći 3 godine, zadovoljni ste na ovom poslu, ništa ne imam zašto da updateujem CV, zadovoljan sam, ne tražim drugi, ali kad dođu 3 godine, gde sam sve bio, šta sam radio, dok se setim, koje godine je to bilo, gde mi je sertifikat, daj da vidim šta sam završio, updateujte na vreme, kad god završite neki kurs, neki novi iskustvo, updateujte svoj CV, iako ne tražite. A isto tako važi, mislim, za obuke, tako to da se završi, povede se. Jer tek onda tada, ovo je naš stav generalno, znači onda tada taj CV postaje baza tvojeg nekog iskustva koje je relevantno. A onda ti odatle, tako sam recimo ja radio, onda ti iz te velike biografije koje već ima ko zna koliko strana, izvlačiš iskustvo koje ti je potrebno za konkretnu poziciju. Pa tako kad sam ja tražio posao u HR-u,
Ja sam radio neke stvari koje su vezane i za rekrutaciju i selekciju i za obuku i razvoj, što su dve najčešće djelatnosti u HR-u, odnosno oblasti. Onda sam imao jednu biografiju za rekrutaciju i selekciju, onda sam birao iskustvo i obuke koje sam prošao vezano za rekrutaciju i selekciju i napravio jedan CV. A kada sam aplicirao za obuku i razvoj, onda sam iz tog velikog CV-a izvlačio ono što je prikladno za obuku i razvoj. I tako sam onda imao 100 CV-eva, ali ovaj, taj jedan je bazični, pa onda iz njega izvlačiš. Tako je nekako najbolje da sam organizovao. Prilagoditi biografiju poziciji jeziku na kojem je oglas napisan. To je isto jedno od jako čestih pitanja, iako je moderno da se danas biografije šalju na engleskom, što nije uvek znak da ste vi super kandidat ako ste napisali ovaj biografiju na engleskom. Ako je oglas na srpskom napisan, obavezno šaljite biografiju na srpskom. Znači da kandidat, znači da je kompaniji to zvaničan jezik komunikacije, znači da ako su se oni vama obratili na srpskom, zašto vi njime da se obratite na engleskom ako znate srpski? Ako ne znate srpski, onda je to druga priča, ali opet bi mogli da se potrudi i onaj koji ne zna srpski da napravi biografiju na srpskom, zato što je to zvaničan jezik kompanije. Kompanije koje pišu oglase na engleskom, one to pišu sa razlogom, zato što je to negdje njihov zvanični jezik komunikacije sa zaposlenima i sa saradnicima. Tako da to poštujete i onda pišete biografije na engleskom. Isto tako, znači ako su se oni vam obratili na engleskom, očekuju da se vi njima obratite na engleskom, tako da i to pratite. Mi pišemo biografije isključivo na srpskom, ali gomilu biografije dobijemo na engleskom. Što onako, prosto nije, ne podudaramo se, nije da ćemo mi odbiti nekoga zato što nam je poslao biografiju na engleskom, nećemo, to nije uslov. Ali je onako, kako da kažem, nemarnost. Nije uskladno nemarnost, jedino kao poslao sam na brzaka. Poslao nisam gledao, poslao sam svima koje sam video taj dan. Tako da kažem, kod nas vas neće diskvalifikovati, nećemo nas od toga odbiti nekoga, ali prosto treba... Pitam uvijek zašto ne razkom, ako je oglas na srpsku. Vodite računa o tome kako se kompanija obratila kandidatima i odgovorite na taj način. Izvojite najrelevantne informacije, o tome smo pričali. I ovo, dizajnerski marketing PR pozicije, biografija predstavlja izraz kandidata više nego za ostale pozicije. Znači, za te pozicije biografija da predstavlja, na neki način više predstavlja izraz te osobe, iskustvo od ostalih, od ostalih pozicija, tako da, ali i tu, kako smo malo pre rekli, ne preterujte ni sa dizajnom i sa kićenjem. I šta kada me pozovu na intervju? Imate tu neka unapred pitanja? Ništa, sve jasno. Sada ne. Da li se pripremamo za intervju? Da li se vi pripremate za intervju? No, da, što? Kako? Posebno pripremljeni. Šta ćemo reći? Samo pouzdanje. Kako mi ćeš šta ćemo reći? Kako to? Kako ćeš se predstaviti? Kako ću se predstaviti. Na pitanje predstavite nam se, pripremaš se kako bi se predstavili, jel? Da. I neko samopouzdanje, čitava pojava, znači... ako je, na primjer, posao u kancelariji, zna se kako se treba obući za kancelariju. Ako je posao nekog majstora, ne biteš u delu, nego ležernije. Znači, za svaku situaciju adekvatno oblačenje. Ja se sećam, ja kad sam išao na intervju kod Branka, pripremio sam se tako što sam, znači išao sam u dubinu. Prvo sam gledao šta kompanija predstavlja, koje su vrednosti te kompanije, šta traže, kakva je kultura. Onda sam gledao dress code kakav je, čak sam išao toliko duboko da gledam koje boje da obučem, šta će da odražava. Onda gledao sam koje su dobra pitanja za pitati kompaniju, pošto to je, ja mislim da je izuzetno kvalitetno, često ljudi se nalaze u situaciji da ne znaju šta da pitaju kompaniju, a to je, ja mislim, i četvrti korak infostud selekcije. Tako da uradite, znači da posvetite to vreme, vredno je, ovo može biti vaša karijera do kraja, a mislim, ne mora značiti, ali ovo je nešto što je veliki deo vašeg života i vredno posvetiti tih pola sata, dva sata, nebitno. Jedno pitanje,
intervju, da li treba postaviti pitanje o plati, jer to sam vidio mnoga mišljenja, da, ne, generalno koje sam. Da, pitanje o plati, to je uvijek standardno. Ovo, mogu ja reći, ne sam ti. Pitanje o plati, ni na prvom ili na drugom intervju. Nema razloga, zato što, ok, da, plata jeste sredstvo egzistencije, ali vi prvenstveno tražite posao na koji želite, na koji želite da radite i na kom želite da se razvijete. Vi svakako nećete pristati na ponudu koja vam ne odgovara. Kompanija je u obavezi da kada se odluči za vas konkretno, da vam naravno kaže kompletnu ponudu, kako ugovor, tako nekako i platu. Mislim da više treba pregovarati u tom nekom delu procesa selekcije. Taj deo procesa selekcije je više zadužen za to šta ću da radim, kako ću da radim, sa kim ću da radim, koliko mogu da učim, na koje obuke se mogu da odem, na koje se pozicije mogu da napredujem, vertikalno, horizontalno. A deo ponude za posao je deo kada pričamo o svim uslovima, ujedno i o plati. E sad, ja ti ono govorim u kontekstu kao, ne bi smjela da pitaš za platu zato što ne znam, uredit ćeš kompaniju. Ne, nego prosto niste došli u tu fazu. Znači, niste došli, prvo se upoznajemo, vrlo onako probijemo led na prvom intervju, pa onda dalje ide neki test. Pa na drugom intervju provjeravamo dublje ekspertizu, dublje se upoznajemo. E onda kada smo, kako mi procenjujemo, tako i kandidati procenjuju, da li smo mi za njih, onda dolazi faza kada pričamo o uslovima. To jeste možda malo trošenje vremena, u smislu kao kandidata koji ne prođu, razumem odakle ide to pitanje, ali je u interesu i nama, kao HR-om i kandidatima, da se najbolje procenimo i da pristanemo ili ne pristanemo na tu ponudu. Nadam se da, pošto je ovaj tako način, ako da ti nisam zanimljiv. Ima i ovaj deo, mislim, pitaće vas poslodavaca za platu, isto taj deo šta da kažemo. Procenite realno svoje potrebe. Znači, koliko mi je potrebno, koliko znam i koliko mi je potrebno za nešto da bi ja bio zadovoljan, svoje znanje, iskustvo i kolike su moje potrebe i iznesite. Poslodavci to pitaju da bi vidjeli raspon i rang. Znači, svi poslodavci za određene pozicije imaju određen budžet koji mogu da ponude za tu poziciju. I sad, koliko će ponuditi kandidatu zavisi od njegovog iskustva radnog, zavisi od veština itd. I tržišta, naravno, kako su cene za tu branšu, plate. I u skladu sa tim ima određen budžet. Tako da zato vas pita da bi video da li se poklapate sa budžetom koji on ima, a ne da bi, mislim, možda neki da, ali kompanije koje vode računa o svojoj reputaciji ne pitaju to sad ako vi kažete 30, ne, on ćeš dobiti 30, a da si rekao 50, dobit ćeš 50. Obično ne funkcioniše tako, ne mogu da garantujem da u nekima ne funkcioniše tako, ali obično kompanijama koje vode računa o svom imidžu, koje su stabilne kompanije, ne funkcioniše tako, nego funkcioniše, imaju određeni raspon koji mogu da ponude, ali je zavisno od kandidata kojeg će naći, da li nađe nekoga početnika, nekog mediora ili seniora, u tom smislu prilagođavaju ponudu. Zato je vrlo bitno da realno procenite vaše znanje, situaciju na tržištu i vaše potrebe. I da to iznesete pred poslodavca, poslodavac će svako na kraju izneti svoju ponudu. Ti si imala pitanje? Da, da, da. Da, ovo je sad sumiranje ovoga što smo pričali. Kako da se pripremimo za intervju? Naravno, zašto ta pozicija i ta firma? Da se pripremite ovo što je Saša pričao, jako dobra priprema, isplatila mu se. zašto ta pozicija i ta firma? Poslodavci žele da čuju zašto ste baš kod njih konkurisali. Ne žele da čuje, pa nemam posao, ok, znam da je to negdje realna situacija i poslao sam na 100 kompanija, vi ste jedna od 100. Ok, iako su jedna od 100, ali razmislite zašto bi baš kod njih voljeli da radite. Šta je to što vas je privuklo? Šta ste to videli u oglasu? Šta ste to videli na sajtu njihove kompanije? Kako ste se povezali? Da li ste se identifikovali s nekim stvarima sa kojima oni izlaze u javnost? Tako da, pripremite se kao što je Saša rekao. Ja isto kad sam išla na razgovor, ja sam gledala i klipove na YouTube koje kompanija objavljuje, da vidim prosto ljude u toj kompaniji, da vidim šta oni iznose u javnost, čime se hvale, šta im je važno. Tako da bukvalno sam pretraživala i društvene mreže i YouTube da vidim nešto što je van sajta. Eto, da vidim zaposlene u toj kompaniji, to mi je nekako bilo kao da vidim šta oni šeruju. Izbjegavajte opšte odgovore i kliše, ne gubite vreme.
Vi na intervjuu, na prvom intervjuu, u proseku imate 20 do pola sata, prvi intervju traje. To je opet vaša prilika da se, da se predstavite i da uđete u drugi krug, jer u većini kompanije ima po dva kruga. Ne gubite vrijeme, zato kažem, skoncentrišite se, dajte konkretne odgovore. To je malo pre Branko pričao kod onih veština. Za sve što ste napisali u CV-u, da sam komunikativan, da sam timski igrač, da sam radio to, to i to, pripremite se sa primjerima. Pitaće vas ljudi kako ja da znam da si ti timski igrač. Daj mi primjer da si timski igrač. Tako da za sve što ste napisali u CV-u, pripremite se unapred da možete to da opravdate, da pokažete. Ako sam komunikativan, kako da vidimo, ispričan primjer, ili će se iz vas više priča možda videti, ako imate tremu, ali vidjet će se da ste komunikativni, otvoreni, spremni na drugačija mišljenja. Tako da za sve što ste naveli za vašu veštinu, radno iskustvo, pripremite se napred sa nekim primjerima kako se to može videti. Ja ono što volim da kažem, kad imate oglas pred sebe, sve ono što piše tamo, ona zaduženja kao šta ćemo sve da radimo, bukvalno sedite i pitajte se kad sam ja radio ovo ili kako sam ja to nešto sproveo. Pa recimo ako je pitanje, ako je zaduženje, planira aktivnosti projekta, ako neki project manager, ok, zapitajte se kada ste vi to radili. Ok, radio sam tada i tada, na toj poziciji već 5 godina to radim. Ok, ali onda se zapitajte na koji način sam ja planirao, kako je taj sistem mog planiranja tog projekta izgledao od korak, znači od prvog koraka do posljednjeg koraka, od rezultata, povratnih informacija i ceo proces. I bilo bi dobro da zapišete te odgovore, jer upravo to će vas pitati na intervju, dajte mi primjer situacije kada ste vodili neki projekat. I samim tim ćete onda moći da se referencirate na neko vaše iskustvo koje je vaše, samo vaše. Samim tim je istinito, znači nema lažne napravo nego tako sam radio kako sam radio. I to je uvijek dobra priprema. Znači, oglas vam je osnova za sve. Zapitajte se kako ste vi te neke stvari sprovodili u prošlosti. Ako niste radili nešto što je organizacija nekog projekta, a sviđa vam se ta pozicija, pitajte se kad ste u životu nešto tako slično organizovali. Pa projekat može biti selitba, ok, možda je malo delo je smešno prečitati na intervju, ali nama je to potpuno legitimno. Ako većinu uslova kandidat ispunjava za to project menadžera, a možda je to nije radio u nekim velikim kompanijama u vođenju projekata, ispričajte situaciju kada ste radili neku selitbu, posle možda da je planirate. Možete da kažete da ćete da donesete odluku da ćete se seliti, pa da postavite taj neki, neće to biti napisano, ali neki cilj, kada ćete da se preselite, gdje ćete se preselite, kako ste došli do te kuće, kako ste organizovali ljude, koga ste pozvali, kada ste pozvali, kako ste preneli, u kojoj iteraciji ste preneli, ne znam koji deo. To je sve također neko planiranje, sve to nekako što ti zove. Znači, ta organizacija to za sve. Tako je. Tako da ne mora biti usko vezano. Ste organizovali neki turnir u fudbalu, košarci, sve. To je isto neka organizacija. Tako u domenu vašeg radnog iskustva, to je iskustvo. Naravno da je najidealnije kada je taj neko koji je radio, ko se prijavio da je radio project management, nećemo se sad tu, mislim, prosto jeste, to jeste najbolja referenca i to osjetio. Ali ukoliko ste došli na prvi intervju, znači da je neko procenio da vi imate potencijal za to. Ok, ajde da vidim koliko sam ja organizovan. Tako da, eto, to bi ne vidio samo. Da, i ako poslodavac raspiše konkurs za osobu bez iskustva ili s iskustvom do godinu dana, onda on i ne očekuje da ste vi tata mata u toj oblasti ili imate 10 godina radnog iskustva. Onda on očekuje osobu sa nekim malim iskustvom ili bez iskustva, ali sa određenim veštinama za tu poziciju. Tako da, razmišljajte šta ste sve u životu radili. Ovo smo pričali, ne izmišljajte ako nešto ne znate, očekivana plata i pitanja za kraj intervjua pripremite. Ono što vas interesuje zaista, pripremite pitanja unapred jer možete usled treme da se zaboravite tamo na licu mesta, tako da se pripremite. Preporuka za ta pitanja na kraju, samo još sekund, su uvek, ne samo kao, ne znam, šta vam je važno, šta ću konkretno da radim, kako izgleda jedan tipičan dan osobe na toj radnoj poziciji, koliko često komunicira sa kolegama, sa kojim sektorima komuniciram najčešće, koje su neka ključna pravila tog tima, kako su definisana, znači kako da pokušate da se interesujete, ne da pokažete, ne oni to, nego da se zaista interesujete za to kako će to da izgleda vaš posao ukoliko budete došli u tu poziciju. Poručujete li nešto za kraj?
porazgovarate sa sobom prije intervjua. Znači, o svemu ovome što smo sad pričali, zaista pripremajte se za intervju. Probajte da zamislite pitanja koje bi vas mogli pitati, prođite kroz oglas pre intervjua na koje idete, pročitajte oglas za koji ste se javili. Ako ste se javili pre mjesec dana, na taj oglas oni vas zovu, tek pa sam mjesec dana zaboravili ste šta oni uopšte traže. Pročitajte obavezno, čuvajte oglase na koje ste se javili, ako vas zovu, da možete da se prisjetite stavke koje oni traže i da pripremite prosto primjere, odgovore, jer na licu mjesta usred treme malo možete da se zbunite i da ne možete da se setite baš svega što ste u životu radili. Tako da porozgovarajte sa sobom, zamislite intervjuera, tražite pomoć nekog prijatelja da vam bude intervjuer, vežbajte prosto govor i izlaganje, to je jako važno. E, i za kraj, šta ako budem odbijen, što mi je nemoguće, čak i ako sam sjajan, dešava se da prosto toj poziciji u tom momentu ja ne odgovaram. Možeš da plačeš, da više nikad ne konkurišeš, da mrziš tog poslodavca, da ga ogovaraš na sva zvona, da padneš u nesvest i tako dalje, da se totalno demorališeš, a možeš i da se zahvališ kompaniji i na šansi i na tome što te obavestilo o ishodu, da pitaš šta bi mogao da unaprediš kod sebe ili da pitaš prosto šta je to odlučilo, presudilo da ti ne dobiješ ili da neka osoba dobije, čisto da znaš zbog sebe. Proslaviš svoj neuspeh sa ekipom, to je dosta važno. Da ostavite neuspeh za sobom, proslavite ga i idemo dalje. Mi čak i na poslu slavimo poslovne neuspehe kad nam se dese. Znamo da obavestimo o tome sve u firmi, da nazdravimo uspiće, prosto da znamo šta smo tad loše uradili i da za sljedeći put imamo lekciju više. Tako da slobodno. I naravno nastavite dalje da tražite i ne odustajete. A i mali koji odustaju od traženja i onda izgube motivaciju za sve. Motivaciju i vreme, tako. Ja bih samo da dodam kod onog prethodnog slajda šta ako budem odbijen. Čitav taj kao fenomen, ta paradigma kao najbolji kandidat. Najbolji kandidat u suštini, kandidat ne postoji. I dugo se u teoriji menadžmenta i u praksi menadžmenta su negde predstavnici kompanije od HR-a tražili najboljeg najboljeg kandidata i onda je HR se trudio svim silama kao nađe sve te moguće instrumente i metodologije da dođe do najboljeg kandidata. Najbolji kandidat za jednu kompaniju ne postoji i nikada neće postojati, zato što mi nismo, da smo predodređeni za jednu konkretnu kompaniju, vrlo verovatno da bismo se rodili u toj kompaniji, baš tu sa namerom da bismo i završili penziju, do penzije u toj kompaniji. Pošto to nije slučaj u ovom našoj realnosti, možda u nekom zemlji 1, 2, 3, 5 postoji, kod nas ne postoji, postoji najadekvatniji kandidat. Znači, najadekvatniji kandidat u ovom momentu. Znači, nekada imamo jako dobre kandidate, ali prosto drugi kandidat koji možda nema baš toliko iskustvo, je bolje odgovara poziciji koja nam je potrebna. Bolje je meč. Pogotovo kada govorimo o savremenim organizacijama koje funkcionišu u timu. I okej, mi imamo na intervju nekog stručnjaka koji stvarno sjajno radi, razbija to što radi, ali recimo, ne interesuje ga biznis, hoće samo da radi programiranje, na primjer, hoće samo da programira i toga, i stvarno sjajno programira, ali nam u ovom momentu treba neko ko voli da programira, ali koga zanima i biznis, hoće da se bavi malo i biznisom, jer u timu tom već imamo 2-3 čoveka koji su negde više orijentisani ka kodiranju. Mi u tom momentu, iako je ovaj kandidat sjajan, mislim kad su developer u pitanju, uvek je potrebno, tako da nije to problem, ali ja ću da kažem da u tom momentu kandidat koji možda ima manje znanja, tehničkog znanja, a negde ga interesuje biznis, kako stvari neke funkcionišu i slično, planiranje, management, njega ćemo u tom momentu pre se predeliti za njega nego za ovu drugu koji je sjajan na kodiranju, on je prosto takav čovek. Treba li imamo planove da sutra možda postane neki mentor ili koordinator, ništa ne znam. Tako da, to kao paradigma najbolji kandidat stvarno ne postoji. Kada se odbijeni smo vrlo verovatno zato što u tom momentu nismo najadekvatniji kandidat za tu poziciju u tom momentu. Eto, to sam tako sam. Ja da li možete nešto više o tehničkom intervjuu? Šta je te konkretno? Pa ja, recimo, elektronika. Uh-huh.
Kod nas, ne znam... Da, kod vas nema, ali... Da, kod nas u sve... Ja sam samo na takvom intervju za Srbije, pa... Tehničkom? Da. U smislu da biš neki zadatak? Pa za stručnu praksu sam se prijavio i imao sam tehnički. Ispitivali su te... Ja sam se pripremio ovako kao da će imati pravi intervju, ali na kraju je više ispalo da su mi ispitivali ovako konkretne stvari. Možeš pitati kada te zove na intervju, da ni kog tipa intervju, da će biti test, da će... Pa ne, su oni meni da će biti tehnički, ali ja nisam znao za taj termin. Aha, nisi znao što znači kako su rekli da je tehnički. Pa mislim, tehnički intervju... Pa vidio sam šta je kad sam odišao. Da, i vezan za struku. Mi ga radimo tako što prvenstveno na prvom intervju vrlo kratko prođemo kroz to šta je kandidat radio do sada, vrlo, vrlo kratko. Više se baziramo na procjenjivanje vrednosti kandidata, da li su u skladu sa našim ili nisu, a na drugom krugu dobiju jedan test, programiraju nekih 45 minuta do sat vremena i nakon toga odmah istog dana, odmah nakon tog zadatka, sedaju zajedno sa mentorom, sa programerom i sa HR-om i prolaze kroz taj zadatak, gdje se komentariše kako se došlo do rješenja i samo rješenje i u principu tako nekako izgleda kod nas bar taj tehnički intervju. Tehnički intervju pitate za konkretne stvari. Vrlo verovatno da može biti u formi zadatak pa intervju ili je samo intervju ili je samo zadatak. Tako da sve zajedno. Izvini? Sve zajedno je bilo. Odjedno. Da. Da. Mislim, pitanje je da li je to ok ili... Pa nije pitanje, samo kažem kako je bilo moje. Pa za neke tako uskostručne pozicije, tehnički intervju je deo selekcije, tako da to isto... Uvek je, mislim. I za HR imate tehnički intervju, samo što tehnički u smislu proveravanje tehnika, da, drugačije znanja, mi moramo prosto procenimo i to. Imate pitanja možda? Ovo je kraj. Da, ovaj kraj, ovo sam samo htjela da vam poručim da je traženje posao, u smislu ko nema posao, da se tome stvarno posveti 8 sati dnevno, kao da radi, jer to jeste posao, uzmite vrijeme, posvetite se traženju posla, ozbiljno. Pitanja? Imam ja. Što se tiče psihološkog aspekta intervjua, da li možete nešto više? E pa to ćemo sad kroz simulaciju, pošto nećemo raditi tehnički intervju, pošto ja stvarno ne znam baš to do detalja da vas pitam da li je kod ovakav onakav. Tako da predviđeno, koliko ste vidjeli u najavi, da ćemo imati jednu ili dve simulacije razgovora. Tako da to sad treba da se desi. Ako pa ćeš... želi da se oproba i da dobije posle povratnu informaciju o tome na šta da obrati pažnju i kako da se pripremi za sljedeći. Pravite. Ispitujemo, da, opšte veštine, pošto nemamo ovdje ni biografije, nemamo ni konkretan oglas, bit će improvizacija, više da čujete i da osjetite kako mi to radimo. I da, naravno, komentarišemo posle kako to se prošlo. Tako da, ako želite, da nam jedne ili dva to kompaca. Moramo usrti. Moramo sesti ovdje. Možemo sesti, mogu ja. Možeš, ali ćemo sesti vama, da može kamera nam. A kaži mi koja pozicija? Trema? Pa nije, ali zanima me kako se stoje. Radit ćemo, izvinjavam se što mora biti improvizacija, mi se obično dosta dugo pripremamo za svaku selekciju. Tako da ćemo morati sad improvizujemo, ali mislim da je više važnije da osjetite kako ta metodologija izgleda, pa da prokomentarišemo posle, nego da sad to bude skroz u potpuno ovoj realnosti. Samo mali savjet oko te treme, to smo možda trebali malo detaljnije. Naravno da ne mogu sad u ovom jednom dve rečenice da vam spomenem tu tremu, ali trema uvek ide, trema pred intervju uvek ide iz toga moram savršeno da se pokažem na ovom intervju kako bi taj posao dobio. Ukoliko se savršeno ne pokažem, sigurno je da neću dobiti intervju.
I to su ove, te neke podsvesne naša uverenja, misli koje nam se tako vrte, a ove predintegrirano kad se pojavimo, onda se parališemo kao, jer ne znamo da li ćemo biti savršeni, da li ćemo savršeno sve to izgovoriti. Ne postoji savršenost, ne postoji žal savršen čovjek, tako da je potpuno normalno da grešimo. I kada se fokusiramo na to da moramo budemo savršeni, mi zapravo trošimo mentalne resurse na smišljanje odgovora. Zapravo taj ceo deo zauzimamo u tom trenu, umjesto da ga zauzmemo sa tim kako da odgovorim na to pitanje. Tako da je to mali savjet. Nisam ti se upoznali, Branko. Ja sam Dajana. Drago mi je Dajana. A možeš kako da nam se predstaviš? Naravno, znači dolazim iz Subotice, ovdje sam živjela cao svoj život. Srednje obrazovanje sam, znači išla sam u srednju školu, tehničku školu Ivan Sarić. Tamo sam imala profil administrator računarskih mreža. Bila sam veoma zadovoljna tim školovanjem, znači fantastično obrazovanje. Ali, sada kada sam nastavila kada sam ušla u te neke poslovne vode, zaključila sam da želim više nešto umjetničko. Znači, odmah sam voljela crtanje i računarstvo i završila spoj ta dva je grafički dizajn. Koji faks ste završili? Sada sam upisala grafički dizajn u Poljskoj. U Poljskoj? Tako je. Znači, to su osnovne studije? Osnovne studije koje traju 3 godine. Okay. A kaži mi, zbog čega si, kako si shvatila da ti treba? Pa zato što mislim da nikada nisam bila adekvatna za... Znači ja sam forsirala kod sebe neko programiranje, ali stvarno mi nije išlo. I umjesto da posvetim toliko, to jest da gubim vreme i da posvećujem tom guranju i forsiranju tog programiranja, gledala sam nešto što će više pristati meni. Od uvek sam volela da crtam, da slikam, ali naravno računari su bili prisutni u cijelom mom životu. Tako da je to savršen spoj. Ok, samo kratko ovaj feedback. Da li ste primetili kako bi govorila na pitanje? Neko, možda primetio nešto što... Sve je bilo moje pitanje. Kako si shvatila da te zanima taj umetnički? I to je onaj deo, ok da dam feedback? Da. Ja, mislim, nije ništa tako strašno. Krenula je da govori o toga kako je ona zapravo shvatila da nju programiranje ne interesuje. Pa onda sistemom eliminacije, pa sam onda došla do neke oblasti, pa onda si shvatila da te interesuje crtanje, da si tako došla do, prvo odgovor je jako dugačak. Znači ja sam pitao kako si shvatila. Ok, shvatila sam tako što sam znala, tako što sam do sada crtala nešto, dobro sam bila u crtanju, crtala sam kad sam bila mala, prošla sam u srednjoj školi tu informatiku, volim računare, i onda sam shvatila da me to zanima i da to može biti grafički dizajn jedno, odnosno u paketu. To bi negdje bio vrlo konkretan direktan odgovor, bez nekog širenja. Mislim, hoću ti kažem da je ok odgovor, ali predugačak i krenula se u tog negativna. Eto, pa nisam shvatila da volim programiranje, nije mi je leglo, pa sam nešto kao drugo. Razumeš? Znači, mene interesuje konkretno šta te je tu postaklo da se okreneš da više u umetničkoj strani. Ok? Mi pričamo naravno ovdje o poziciji grafičkog dizajnera u kompaniji Infostud. Kaži mi, zbog čega si baš odabrala da se prijaviš da radiš kod nas? Pa, kao prvo preporuka od nekih prijatelja i kada sam pogledala malo dublje u čitavu kompaniju, malo istraživala, zaključila sam da bi to bilo savršeno radno mjesto za mene. A da li si misle da radila za neke kompanije freelancer, napravila neke nešto? Jesam, bila sam član freelancera 6 mjeseci, ali smatram da... Imala si dosta rado? Imala sam, znači imam veliku portfolio. Šta si radila, šta su bili tebe logotipi i šta su? Znači, logo i business kartice, flyer i poster i branding za firme. Da li možeš da mi izdvojiš jedan konkretan rad koji si radila? Jedan vrlo konkretan koji bi sjetiš, koji si možda najponosnija? Da, u pitanju je jedna farmaceutska firma koja je trebala da izbaci svoj naredni lek. I oni su mene kontaktirali putem maila
smo, znači razgovarali smo preko Skype-a. Šta je bio zahtjev? Da uradiš šta? Pa, znači zahtjev je bio da uradim kompletan branding. Znači, od logo do business kartice. Znači, oni su zahtjevali jedan čitav paket. Nisu zahtjevali samo pojedinačno znači, pakovanje za taj, taj novi lek? Jeste, nego kompletno. Znači, pored tog leka oni žele nove logo, žele, znači... Znači, da si logo, business kartice, šta je to bilo? Znači, branding, čitavo ime kompanije. Znači, ja sam morala, znači, neki napredak da im donesem. Zato što nisu zadovoljni bili prošlom iskustvu i sada su... Šta si od tih elemenata koje si radila, na koji si najponosnija? Da li to logotip, da li to... Definitivno logotip, zato je to dobro. Šta si dobila kao zahtev za logotip? Šta si kao brief dobila od klienta? Pa pošto se bave više, znači nisu na biljnoj bazi, uvek nije na biljnoj bazi, više su tangirali nekom onako tehnološkom izgledu, modernom, strukturiranom, snažnom, pošto se sve odvijalo u velikim infrastrukturama, laboratorijama, zahtijevali su taj neki snažni logo. Znači... Oni su ti tako i napisali, bukvalno tako, želim snažan logo... Kontaktirali su me znači prvo su me kontaktirali na freelanceru, pa smo onda prešli, znači posle su me kontaktirali preko maila i onda smo imali intervju, već razgovor preko Skype-a, gdje su oni mene pitali da li ja imam nekih ideja. To jest, ja sam njih prvo pitala da li oni imaju neke ideje i onda smo zaključili da ja to onako malo brainstormujem, da vidim šta oni zapravo žele i dogovorili smo se. Ovdje bi vjerojatno meni bilo ključno da saznam kako ona sad radi taj proces kreiranja nekog novog logotipa. Ja verujem da vam možda tema kao tema nisu ima interesantna ili specifična, grafički dizajn, ali ovo je metodologija po kojoj radimo. Tražim vrlo konkretan primer koji si radila, još pošto si mi dala branding koji je jako širok, mene interesuje da vidim kako ti to radiš. Znači, onda uzimam još nešto konkretnije od brandinga te kompanije i bukvalno onda sljedeće pitanje, ok, kada si dobila taj brief koji si dobila, koji je tvoj korak prvi bio u tom procesu? Šta si prvo radila? Znači, prvo sedim za svoje radno mesto, ono, za laptop sa svoje računa i razvijem ideje na papir. Znači, uvek počnem. A kako si krenula, ok, razvijaš ih na papir, ali kako si sad, na osnovu tih informacija koje si dobila, baš tako krenula da crtaš? Kako je to došlo? Da li si istraživala pre toga, šta si? Naravno, uvek ide prvo istraživanje. Eto, je prvo istraživanje, znači prvo istraživanje. Da. Uvek ide istraživanje na internetu, čak i možda da vidim neke slične ideje, zato što mi to dosta pomaže. Znači, iskreno ću biti da ja imam svoje ideje, ali volim da vidim što drugi rade. I znači, naravno, prvo istraživanje, kako rade drugi neki dizajneri poznati, da li mogu nešto da izvučem iz njih, iz njihovih dizajna. I onda, nakon istraživanja, vidim šta mogu da povučem iz toga i kako da simuliram sa nekim svojim idejama. I tu kreće crtanje. Znači, prvo na papiru i onda prelazim na grafičku tablu, gde unosim sve u računar i tamo posle prelazim. Koji je bio ishod tog crtanja? Kako je prošao cijeli proces? Pošto sam najponosnija na taj čitav projekat, naravno da je prošlo dobro. Jasno. Da li možda daš primjer situacije kada te neki klijent odbio tvoj dizajn? Da, imam. Znači, situacija je bila ovakva. Klijent mi je postavio pitanje koliko mi treba vremenski da odredim projekat. Ja sam odgovorila zašto je to važno. Ako ja mogu efikasno i brzo da uradim taj logo i da vi počnete sa svojim biznisom, marketingom, ja mislim da sam svoj dao fantastično odradila. On te je pitao koliko treba vremena, a ti si mu odgovorila da ti je važno da uradiš kvalitetno? Kvalitetno i efikasno, znači. Dobro. I šta je on rekao? On je rekao da
da mu je važno koji to vremenski radim, jer ako manje vremena uložim, to njemu znači da sam i manje truda uložila. Da. A već sam krenula da radim na projektu i poslala sam mu i nije bio zadovoljan. I onda se desilo i to. Šta ti iskomunicirao? Pa... Da, naravno. Znači, kao prvo nije cenio to što, jeli. A drugo, znači, rekao da bi bio previše jednostavan. Ali ja sam tu klijentu obrazložila da je jednostavnost ključna stvar u dizajnu. Zato što ako je logo prepoznatljiv, ne mora puno, znači ono, najni znak možda se nacrta u suštini na salveti, ali prepoznatljiv je svugde. I ako krivičkom loga pređemo na to protiv prodavnice Nike, ono već vidimo. A da li on znao da ćeš ti raditi jedan jednostavan logo? Pa ja sam njemu rekla da ja se, znači moji dizajnovi su minimalistički, što je... To sam rekla na početku. Da, nagovestila sam, znači definitivno je bio svestan toga, ali... Kako si reagovala? Šta sam mogla da reagovala? Pa iskreno nisam dobro odreagovala. Znači, krajnje neprofesionalno. Rekla sam kako vi možete da mi kažete tako nešto. Ja sam tu kao dizajner, jeli? Ali trebala sam više da me poslušam, da ga pitam dobro šta želite, kako mogu da poboljšam. I tu je bila najveća greška. Kako si se osjećala? Loše. Loše. Zato što osoba nije bila u tim poslovnim godama dizajnerskim i eto. Šta si radila sljedeći put kada te klijent odbio? Posle toga? To mi je bio jedini put kada me klijent odbio, ali bilo je još... A šta si uradila? Šta smo naučili iz te situacije? Šta je ono što si posle ponela konkretno i primjenjava u sljedećem putu? Da trebam imati više razumijevanja. Okay. Kažeš, trebalo je više razumijevanja. Kako si konkretno imala više razumijevanja za sljedeći klijent? Što si konkretno sebi rekla, pomisla, uradila? Znači, ako je klijent bio nezadovoljan, onda sam ga pitala, pa dobro, kako mogu da, da unapredim ovaj izgled, kako, šta želite, znači, čime tačno želite da unapredim taj izgled. Super. Mislim, nema puno vremena sad, mislim da bi bilo okej sa sada, da stanemo ovdje. U principu, kako vam se čini ovo neka metodologija? Jedno pitanje. Kažete. Šta misliš o tome, kad je navela, kako je, da je loše odreagovala na tu situaciju? Da li kao više ceniš taj feedback što je ona svesna toga i što si dalje vjerovatno da napreduje, da radi na tome? Ili si vidio kao kad zagusti, ona je ovo kao osoba? Da, prvo, ja mislim da je jako sjajno što se rekla to otvoreno i iskreno. Mislim da svaki HR i predsjednik biznisa treba da bude svestan da je i on imao loše periode, da je loše odreagovao, da je vikao na kolege, da je imao konflikte, da su te stvari potpuno normalne. Pogotovo u jednoj ovakvoj poziciji, gde ljudi prosto baš ne mogu da shvate šta je to dizajn i kako te proces ceo izgleda i onako. Prosto moraju sami da procene da li ima to okej, nije okej, a nisu mi dovoljno stručni. Tako da je to onako dosta klizav teren. A pitao si, da, ono što bih dalje verovatno ispitivao je da li je pritisak vremena bio uzročnik toga da odreaguje tako, ali je to po mom shvatanju mnogo manja verovatnoća, nego prosto mislim da se nisu dobro iskomunicirali na početku. Ona je upotrebila neki svoj, ona je imala zamisao kako to treba nekako da izgleda. Da li je dovoljno jasno iskomunicirala njemu ili nije, to bih ispitivao dodatno, ne kažem da nisam neznao, ali sad nemam vremena, ali to bih ispitivao sigurno. Da vidim da li je zaista ona išla svojom slikom u glavi ili prosto on stvarno je bio totalno nerealan. Mislim da će biti pre ovo drugo nego prvo da je to neki konkretan pritisak. Ali kod dizajnerskog posla bismo išli sigurno na pritisak. Moj apel je da kažete i negativne i pozitivne strane posla, to su stvari koje se dešavaju, to je potpuno ok. I ne sve te budete eliminizani zbog toga što ste imali, ne znam, konflikt sa klijentom, ali je jako važno to što je ona naučila. Ovo sam tada odmah još da istaknem, kada je rekla, shvatila sam da moram više razumevanja. Mi ćemo vas bar za infostup pitati, ok, mislim,
to je deklaracija. Ja sam shvatio da treba više njih razumati. To može da kaže svako, prosto, znaš, mi ne možemo da verujemo u to. Zato je bilo moje naredno pitanje, čak i za te takozvane misleće, kognitivne stvari, mislila sam, hoću više razumevanja i to, kako konkretno si ti to sebe naučila? Kako se vidi da si ti to naučila, da treba više razumevanja? Da. Znači, da je razmišljala, shvatila da je šta su posljedice tog njenog ponašanja prethodnog s ovim klijentom koji je nezadovoljan i onda je pitala tog naravnog klijenta. Moje pitanje bi sigurno sljedeće bilo, ok, ne, konkretan primjer, kada si detaljno ispitala svog tog klijenta, naredno posljedite situacije. Koji bi to bio klijent, šta je bio konkretno predmet diskusije, koje pitanje se konkretno postavila klijentu, da vidimo da li je to tebi prosto ušlo u mako mehanički, da prosto to radiš, znači to bi značilo da se negdje naučila to. Ali imate pitanja možda? Da li ti imaš pitanja? Da, u principu mislim da prvenstveno, onako čisto jedan feedback, samo kraće, konkretnije. To bi bilo onako najveće možda savjet za ovo sad što smo kratko pričali. I hvala ti na tom što si iskreno rekla, da imala sam, na jutro sam se nisam baš dobro reagovala, to je ljudski, to je normalno. Ne želim da vas pozovem da tako prema svim kompanijama nastupate, ne mogu da garantujem da vas to, ne znam kako druge kompanije rade, ali kod nas je to važno, mislim, to je potpuno normalno i mi smo ulazili u konflikte sa našim kolegama, to se dešava, mislim, ljudi su normalni da se to desi, ali treba, šta ćeš ti posle toga da uradiš, to je mnogo važnije nego što se to desilo, da li se ne učila da to više ne radiš, ili bar da umadiš. Tako da bila se super, dopao mi se način na koji vrlo si staložena, vrlo si otvorena za razgovor, vrlo onako smireno ti to sve predstavljaš, retorika je sjajna, samo konkretnije. Znači, samo konkretnije. Ja te pitam, kako si odlučila za umetnost, ti kažeš ovako sam odlučila, ili da mi prije pogledam te situacije, jer tu si bilo ok, ali bilo ono kao ja smatram i to tako, ok, konkretno. To je to. Bila se super. Hvala. Svaki čas se javila. Da, svaki čas se javila, hvala. Da li imamo vremena, da li ćete još jednu ili bi to bilo to za... Da li želiš neko, da li imate strpljenje da uradimo još jednu kratku ili ste ok? Niko se ne. Da li imate pitanja vezano za... Da li vam je čudo na ovaj način? Intervjusite. To nije, mislim. Vi morate da nekako procenite osobu pravo. Ja imam komentar da vama i čarovcima ništa ne promakne. Kako si, znači, kroz to malo konteksta si ti ono, još četiri stvari uputio sa strane i onda si to teo da ispitaš. Što mi ne pada na pamet. Jako je važno da se vi vodite time kako se to vidi. Ako sam ja, što smo pričali. I naučila sam i treba da im dam više razumevanja. Dobro. Kako mi to da znam? Samo se stavite u poziciju te osobe, kako ona da zna da si ti to stvarno naučila. Znači, okej, onda sljedeće put kad sam imala klijenta, radila sam to da je to zato što sam imala negativnu iskustvu s prethodnim. Tako da vodite i one što smo spominjali, one kliše, i to je uvek tako, u većini situacija ovako, izbegavajte. Samo krenite, na primer, komunikativa sam, bio sam timski igrač, evo na primer, samo se primjera svojih prisjećajte, zato je i vaša priprema za intervju, kako biste ne ušli na licu mesta baš da se setite svega, pogotovo ako su vam negdje prvi intervju i pod tremom ste i to je normalno, zato se pripremajte napred sa svojim razmišljati o svom iskustvu, o primjerima koji su značajni za vaše iskustvo i vas. Da. Ok, nema pitanja, ima. Kako gledate na tremu? Ja na tremu gledam, meni je to sjajno, mislim, trema je, da, trema ukoliko nije blokirajuća je po meni sjajna. Prvo, kada ne bismo imali tremu, to bi značilo da nešto baš i nije skroz u redu sa nama, znači da nemamo nikakav strah i da nam ništa nije važno. Tako da, ta blaga trema, pogotovo na prvom intervju, nije potpuno razumljeno, to je potpuno normalno. Dakle, god mi možemo da dobijemo odgovore na tom prvom intervju, je tu najprisutnija, to je potpuno u redu, ali mislim da bi možda bio bolji odgovor, mi očekujemo da se ta trema, kako u intervju odmiče, smanjuje. Neće niko biti eliminisan zbog neke treme, ali ako ono blokira, imali smo kandidata, stvarno moram da kažem,
toliko blokira tema da ne može da kaže ništa. Ili krene da priča pa stane, ili toliko zamucka da prosto ne možemo možda se razumemo. To stvarno jeste problem iz tehničkih razloga, zato što mi želimo da se razumemo, da se porazumemo. Ali negde jeste očekivanje da se ta trema smanjuje, kako se upoznajemo da se ta trema smanjuje. Ako je tolika da je blokirajuća, prosto onda ljudi nisu dobili dokaz o informaciji o tome da ta osoba nešto je od toga radila ili zna ili je učila. No. Znači, vežbajte, vežbajte, trema se smanjuje, vežbajte. No. Tako da trema je okej, okay, skoro. Mislim, i ja sam imam trebalo da pričam s vama. Iskreno. Ima nešto jedno pitanje? Mene i dalje zanima psihološki aspekt intervjua. U kom smislu psihološki aspekt? Pa drugar moj je, znači rekao mi je da je bio tu baš na intervju u Infostogu. I rekao da nije bio samo tehnički intervju, već i psihološki. Da nisu bila pitanja vezana za struku i konkretno za taj posao, nego više neka intimnija, privatnija pitanja. Dobro, privatnija pitanja što se tiče možda odnosa sa porodicom ili... To smo pitali. Sad možda imam povećne informacije. Vrlo moguće, zato što ne kažem da se nije desilo, ne znam. Ja očigledno ne znam, ja nisam bio na tom intervju. To ne pitamo. To odnosi sa porodicom. Desi se nekada kada nemamo, kada kandidat nema dokaz u profesionalnom životu, da pitamo za tu neku istu situaciju iz privatnog života, ukoliko žele da podeli sa nama. To je ona priča koju sam rekao, ok, ako niste vodili projekat, pitat ćemo vas da li ste imali situaciju kada ste nešto organizovali u privatnom životu, da možete da nam kažete. To uvek kažemo. I kandidat pristane ili ne pristane. E sad, to što se ti rekao psihološki intervju. HR u Infostudu je zadužen da proceni koliko se kandidat uklapa u naše vrednosti i u našu kulturu i samim tim radimo određene dva neka psihološka testa, test ličnosti, test nekih stavova u poslu i na intervjuu to proveravamo kako funkcionišemo u timu, pa kako ste detektirali da ste reagovali u ovoj situaciji, u ovoj situaciji, tako da verovatno mislio na to. Znači, pokušamo da procenimo te opšte veštine koje će vam pomoći da se što bolje uklopite u kulturu i da funkcionišete u našem sistemu. Jer je kod nas to jedna od ključnih stvari, zna Saša, pored ekspertize, prvenstveno važno da mi funkcionišemo. Džaba ekspertiza ako čovjek ne ume da funkcioniše sa tim ljudima s kojima radi. Zato mi to ispitujemo i pitanja su razne. Od stres intervjua, situacije sa konfliktima, davanje povratnih informacija, kada ste izazivali konflikt, kada ste bili uvučeni u konflikt. Mislim, to su sad raznorazna psihološka, ako ih možemo nazvati, ali mi koristimo formu takozvanog behaviornog intervjua, namjerno govorim naziv da možete ih da googlate, to je jedno od najpopularnijih sada i naučno dokazanih najbolja tehnika za intervjusanje kroz ta prošla iskustva, jer psihologija kaže ukoliko se neko ponašanje ili veština dovoljno puta ponavljala u prošlosti, veća je verovatnoća da će se ponavljati u budućnosti. I na tome se, na toj premisi se bazira čitava metodologija behaviornog intervjua, zato tražimo primjer, kad si ovo, kad si ono, šta si, kako si uradio, šta si uradio. Ja bih samo dodala oko tih privatnih pitanja to da verujem da se to nisu bila privatna, nego je možda bilo u smislu što je Branko rekao da nema dovoljno iskustva nekog profesionalu, pa smo rekli, ako je, ne znam, stres u pitanju, daj primjer iz škole, daj primjer sa ekipom s kojom se družiš, samo da steknemo sliku o tome kako si se ponašao u tome nekoj stresnoj situaciji ili u organizaciji tog fudbala, to jeste privatan događaj, ali daj nam primjer, tako da privatne stvari stvarno ne pitamo, niti bi smeli da pitamo kandidata. I uvek se ogradimo, ako želite, kažete nam, ako ne, to je potpuno na redu i ok, samo napišemo za tu kompetenciju, nemamo dokaza. To je to. A ima jedan, Hvala. Kaže, imaju kompanija koje traže baš onako u toku tih intervjua da pitaju i neki odgovore, neki ne odgovore. I onda možda ti saznaju više o vama i o čak i nekim, sad i ja što prazim na drugu temu, oglasima se traži Facebook profil sad Continental kad se Srbija traži pristup, mislim da se traži za posao. I tamo isto tako za Facebook, isto su tražili za... Kako sad,
Štimo, mislim, a ne znam, mislim, radim nekakve adaptacije, ali tako nešto, Mislim, pitaš da li je to okej? Okay? Da li je to u redu što traže Facebook, da to provjeravaju ili sve to? To je već. Po principu, sad smo, da, novo je doba, što bi se reklo. Vaš Facebook, koliko god je privatan, je javna stvar. Tako da, treba svi da se negdje naviknemo da mnogo ljudi gleda naš Facebook, i poslodavci, i mi ne gledamo Facebook i društvene mreže u većini slučajeva, prosto i ne zaključamo na osnovu slika koji vi tamo kačite o tome kakva ste osoba, to ne bi trebalo, ali prosto svi sad već treba budemo svjesni da naše društvene mreže su javna stvar i na određeni način mi se stvarno predstavljamo nekoj našoj javnosti na društvenim mrežama kroz slike, postove i tako dalje. Opet kažem, ne treba da prestanete da šerujete bilo šta što je vaše privatno ili što negde mislite da bi bilo loše protumačeno, ali prosto to je kao što se ponašate sad na ovom javnom skupu na određeni način sa nepoznatim ljudima, tako su i vaše društvene mreže odraz nekog vašeg ponašanja. Kako će ih protumačiti, to vi ne možete znati, ali isto kao što i ovdje ne možete znati kako će neko da protumači vaše određeno rečenicu, ponašanje, stav i tako dalje. Mislim, koliko ja znam, možda se nešto menjalo, mi po zakon to ne prepoznaje, ono više etičko pitanje. Nije uređeno zakonom, znači, da li sme ili ne sme još. Da, zapravo, to je, koja je razlika između HR-a koji sedi u kancelariji i pogleda tvoj profil na Facebooku i HR-a, istog toga HR-a koji u privatno vrijeme gleda tvoj profil. Tako što je to. Mislim, kako se to odemo, tako se to odemo, jel? Tako da, ne treba slutiti o tome i ja sam uvek za to, kada su lične mreže u pitanju Instagram i Facebook, da bude to ono što jeste. Znači, šta god da to negdje odražava vaše stavove, ja sam uvek na svom Facebooku i Instagramu stavljao i slike sa mora. I tu imam i kolege, imam i poslovne saradnike i konsultante sa kojima radim i na Facebooku i na Instagramu. Koliko mi se ne sviđa, ne moraju da gledaju, ja postavim sliku sa plaža, što me briga. Mislim, to je moja lična stvar. Na LinkedInu se zna kako sam ponašao. Ali računajte na to da će vam pokušati pogledati, naravno, ono što se stavlja na Facebooku i na Instagramu. Mislim, u svakom slučaju zaključajte. A sad ovdje neko pošto traži da uključujete profil, ne znam, to mislim. A ne, mislim, zaključujete profil, ali moji profili su zaključeni na Facebooku i na Instagramu, pa ne može niko da vidi. Sad kada mi neko tražio, kada su rekli da uključam profil, za sve da bi imao video, pa to mi sad ne znam baš. Ne znam šta bi to rekao. A imam mi bilo neko pitanje isto za Aziju, tako te u Nemačku da si vide, verovatno sad zbog ovih migranata što je bilo i to je isto tako bilo tih pitanja tamo. To su uslovljene na ovim dešavanjima u Subotici, pošto jako puno ljudi odlazi u inostranstvo, pa onda oni verovatno procenjuju hoćeš ostati, ako te obuče za taj određeni posao, da hoćeš ostati ili ćeš zapaliti za 3 mjeseca ili imaš plan da napustiš zemlju. Eto, to je. Saša, ti se uvijek. Da, za situaciju za Facebook što je tražen Continental, to meni više deluje kao rizik za njih, zato što oni u toj situaciji kad dodaju još jedan uslov koji je dosta kontroverzan i u očima nekih kandidata može biti degutantan, jednostavno tu oni potencijalno gube kvalitetne kandidate koje će to odbaciti. Tako da idu u oba smera, koliko god i kandidati žele da se zaposle kod poslodavaca, toliko i poslodavci žele da zaposle kod kandidate i to treba biti na uvijek. Ali ako se ne varam, da li ti imaš opciju, ne? Da, ali nema profil ili ne žele da dam informaciju ili tako nešto. A možda je bilo, pošto dešava se često kao ako će konkurišite preko LinkedIna, pa kao da ne pišete biografiju, nego čekirate ili je baš bio Facebook? Baš Facebook je ovaj Facebook link. Moguće, zašto sad Facebook ima taj neki novi Facebook jobs feature, da možete u principu i biografiju da stavite na Facebook i Da. Ali ti imaš mogućnost da prilepiš dokument, tako? Da. Ne šalješ svoj profil. Da. Selektivno, mislim, biraš isto koji si. Sad ne znam, ovo možete privatno da pitanje za vas, ali da li vi googlujete imena vaših kandidata? U principu ne, ali ne. Stvarno. Ja ne googlujem zato što prosto i mi smo negdje ljudska bića. ne želim
želim na osnovu privatnog života kandidata da zaključamo njegovim kompetencijama koje su za tu poziciju. Znači, ne sad googlamo da bi videli sliku, stvarno nam dolazi puno kandidata ako nemam CV-u, ali googlam na Google-u da vidim samo sliku osobe, ali ne pregledam privatne slike, šta sluša, šta kači, postove, to pre, too much information. Ali to čitav pokret u reputaciji sada, to imate posebno ali to se, to recruitment radi. Social media menadžera, naravno neko danas to u svetu, koji samo to rade. Znači, Facebook, LinkedIn, Instagram čak su počeli da koriste i, znači, to su, i Facebook i LinkedIn svakim danom sve više otvaraju mogućnost za kvalitetni search. Znači, sve više filtere. Ali ne gledajte ni to kao opciju za da vas eliminišu zato što ste stavili sliku s plaže ili što držite pivo, nego gledajte to kao opciju da ljudi pretražuju isto po nekim ključnim stvarima koje su vam važne, koje će zaključiti vaše neke interesovanja, šta, sklonosti i tako dalje, tako da ne posmatrajte iz ugla da će da vas gledaju da bi ili nisam jer ste postavili, jer ste u petak se napili, nego mislim to svi rade. I ovi što regrutuju, tako da gledate iz ugla da traže ono što, ključne reči, kao u biografiji. Ok. To je to ili nešto? Eto, u principu to je to. Nadam se da vam je bilo korisno. Nadam se da vam je bilo korisno. Imate naše kontakte ovde. Slobodno pišite, slobodno pitanje.